desnom, idemo, hop, vrt, kako su opasni. Aj, desna noga, odaljite se jedan drugo, stavite noge jedan drugom usta. Desna noga napred, podi, levo, idemo, hop, vrt, dobro, dobro. Idemo, hop, ruši dole. Kako radovi, za zeleni, opasni su. Ajmo, idemo, prekasti ruke, prekasti ruke, idemo na tri. Ajmo, hop, ruši dole. Drži kontrolu, Veljović. Stavljaj. Ajmo, hop. Ruši dobro. Kontrola, stavljaj. Sa dve ruke, pet. Držimo ruku. Pozdravi se. Ajmo, jedan. Stavljaj. Dobro. Jedan, hop. Stavljaj. Idemo opet, stavljaj. Hop. Radimo. Ruši dobro. Kontrola. Stavljaj. Ajmo, jedan. Šamar, šamar, ruši dobro. Stavljaj. Kako bi ovaj miljan opas. Jedan, hop, tras, dobro. Dobro, ruši ga. Kontrola. Stavljaj. Idemo, hop, klizni. Ruši. Stavljaj. To, Vojkiću, ruši ga dobro. Ruši ga, ruši. Stavljaj. Stavljaj. Jel da, šta ti drvi, stavljaj. Ustani ti gore, šta si lepo, oni gore, ti ga daje. Idemo, jedan, buci dobro. Opa, što uradi Zoran? Buci, buci, buci. Ovo je čoveka, nije. Ne da se drviš, Danito. Ne može? Idemo, buci. Buci ga, Vojkić, ću šta mora. Drži, drži, drži. Stav. Prođi, kakav je brz ovaj Miljan, sunce. Kako je zelo zubo u rukome. Miljan, šta si ja danas? Stavljaj, hop, prođi brzo. Veljoviću, Veljoviću, kako se zoveš? Da nisi Dušan baš. Dušan Veljović, zeleni! Kako su brzo radili u komuniji, ne znam šta su. Čestitam, Veljoviću. Veljoviću. Čestitam, čovječe. Marko, Marko, kako se preziva? Simirđija. Simirđija, Marko, zeleni, bolja. Bravo. Brzi Miljan, brzi Miljan, preziva se kako? Bonić, čuveni Bonić, zeleni, bolja. Bonić, Bonić. Kakav je opasno. Vojkiću. Kako se ti zoveš? Peta, Rojkić, zeleni, koja? Kako se ti zoveš, Nikolina? Preziva se Dokić, Nikolina, zelena. Idite sa Natalijom, deco, ajde.